Mala je verovatnoća da će Bugarska zaustaviti tranzit gasa Balkanskim tokom, to tvrdi Dušan Bajatović, direktor Srbija gasa. Na čemu zasniva optimizam? Šta ako komšije ipak zavrnu slavinu? Da li bi u tom slučaju Bugarska bila u obavezi da, recimo, plaća penale i kome uopšte? Kako će se kretati cena gasa za Srbiju od juna kada istekne onaj rok o povlašćenoj ceni koju su u novembru prošle godine dogovorili Vučić i Putin? Evo, tome ćemo između ostalog da pričamo sa Dušanom Bajatovićem, koji je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ste nasmijani, zabrinuti? To, gasa ima, Srbija ne brine. Jel' tako? Za sad. Do kad? Do daljnjeg. Dobro, jel' se menja situacija kada je reč o vašem poslu na dnevnom nivou, na satnom nivou, ili imate neki mir? Pa ja ne mogu da kažem, Jovana, ni tebi, ni našim gledalcima, da mi nemamo probleme koje rešavamo na dnevnom nivou. Znači, prvo moramo da shvatimo da je država preuzela ogroman teret na sebe. Namjerno ću početi od toga, zato što mi cene gasa nismo podigli. A na tržištu su to porasle i 5, i 7, i 10 puta od one cene koje mi imamo. Znači, mi u proseku na našem tržištu i industriji, da bi sačuvali radne mesta, i stanovništvo da bi lakše podnelo taj udar, praktično prodajemo gas negde oko 300 dolara. Ajde, 310, zavisi ko je kakav ugovor potpisao. Što je mala zarada? Ma nema tu nikakve zarade. Znači, razliku plaća država i Srbijagas. A cene su dostizale, da vas podsjetim, i 4000 evra. Ne znam, ali mi nabavljamo gas ne po toj ceni, mi ga nabavljamo po 270. Mi nabavljamo 6 miliona metara kubnih po 270, a razliku kupujemo na tržištu. Kad ponderišete, ta cena je 1000, nekad nešto više, nekad nešto manje, što znači da mi sada suštinski subvencionišemo potrošnju građanima i industriji. I to je dobra vest. I to će sigurno neko vreme trajati da lakše primimo, znači, ovaj ekonomski udar koji se sada desio, pre svega u sferi energenata. Posmatrao sam malo nastupu ministarke Matić. Dobro ona rekla, mi nećemo imati problem sa proizvodnjom hrane. Pilići se brzo razmnožavaju, svinje se brzo razmnožavaju, sad će žetva pšenice, imamo i neke tržišne viškove. Nismo zabrinuti za to. Ali energenti su to što je poremetilo svet. A pre svega gas, to znate i sami. Rast nafte je sad trenutno nešto i ograničen i nje ima. Znate gde je tu ogromna razlika? Naftu možda naspeš i u kantu i u kanister i da voziš kući. Pa tako isto možeš i u brod i da dovedeš, ne znam, u neku luku i da transportiš. Ali gas, gas je očigledno postao geostrateško oružje i to će biti i u narednim godinama u 21. veku. Dobro, neko će reći geostrateško oružje kojim trenutno Rusija manipuliše, jer je to najveći ulog. Amerika ne manipuliše, ali tako? Pa je li manipuliše? Pa naravno. Kako? Pa njoj je propalo 250 preduzeća tamo pri kraju Trumpove vladavine, jer Biden lično rekao da je propala ta njihova industrija, a oni su u stvari tako postali izvoznici. Kad su mala i srednja preduzeća dobila pravo na eksploataciju nafte i gasa iz uljnih škriljaca, to što mi zovemo shale gas, ali tako? Oni su tako porasli sa 5 miliona barela na 12 miliona barela dnevno i postali izvoznici. Sad oni hoće da izvezu tu svoju naftu i svoj gas, ranije su ratovali, pa naravno u Evropu. Dobro, ali isto tako juče nam je pričao čovek koji je, između ostalog, i dobar poznavalac te oblasti, industrije, kaže čak i da hoćemo, ne sad mi, ali i mi i cela Evropa, da uvozimo taj gas iz Amerike, ne možemo da ga prihvatimo, je li to tačno? Za jedan deo zapadne Evrope, zapada, tamo gore Španija, pa do Nemačke, uključujući i Poljsku, ali ne baš i Nemačka, ona nema dovoljne kapacitete, oni imaju LNG terminale. Ovaj terminal koji se gradi u Aleksandropolisu... Kako se zovu terminali? LNG, liquid natural gas. Znači, za utečeni gas koji dolazi u tečnom obliku i on se tu ponovo vraća u gasno stanje i transportuje se tim istim gasovodima kojima se transportuje prirodni gas. Ali evo, na primjer, radi naše mašte, pa ćemo se vratiti na našu teoriju ovde. Amerikanci sada košta gas otprilike 180 dolara u proizvodnju u Americi za 1000 kubnih metara. I oni će po toj ceni isporučivati svoju industriju. Rusi u eksploataciji to košta, oni kažu, zvanično oko 30 dolara, jer su njihove bušotine relativno plitke, relativno bogate i, hvala Bogu, imaju gasa za 100 godina. A koliko plaća Evropa gasa? Zato što smo hteli da budemo pametni. Pa recimo, Nemci sada koji imaju jednogodišnji TTF, to je ta referentna berza, ga sad uvoze po više od 800 dolara.
Dobro, šta? I šta hoćete da mi kažete? Hoću da vam kažem da će Evropa da plati najveći ceh. Nemojte vi da mislite da se ti isti Rusi i Amerikanci zarad istih svojih interesa neće dogovoriti, ja? Pa što se Saudijci nisu podigli proizvodnju nafte? Neće naruši OPEC, pa molim te. Ili dogovor OPEC plus. Znači, dimenzija ovoga što se sada dešava u Ukrajini, koja se očigledno prenala na ceo svet, nije tako jednostavna. Ni u ekonomskom, posebno ne u oblasti energenata, ni u finansijskom, ni u političkom smislu. Da li se isplati Rusiji da sada manipuliše sa gasom i da preti Evropi da će zavrnuti? Zašto da manipuliše? Rusija isporučuje sve količine gasa. Evo, je li rat u Ukrajini? Pa i do sad je. Ne, ne, ali da li može? Ja pričam o budućnosti. Rat u Ukrajini. Dobro, jeste, apsolutno. Tamo se nešto dešava. A ne dešava se nešto. Znate gde je najveći transport? Gde? Sad je kroz Ukrajinu. I te gasovode možda čuvaju tamo gde su ruski vojnici stigli, čuvaju ruski vojnici, tamo gde su ukrajinski vojnici, čuvaju ukrajinski vojnici. Kako vi to objašnjavate? Ne, nikako. Pa ide Jamal, gasovod kroz Poljsku, je li tako? Evo, nije bilo dva meseca nikakvih najava, sad kad su pri kraju skladišta, ful ide ruski gas tuda. Je li da je puna količina i po ono, mi to zovu, znači tamo plavi gasovod, nije bitno, znači prva cev koja ide za Tursku, punim kapacitetom iz Turskog toka ide, ova druga cev koja ide za Bugarsku, Srbiju i Mađarsku, isto puno kapaciteta, to niko ne ometa. Ajde da vas vratim na početak razgovora. Ne, ali samo da vas pitam onda, u čemu vi imate, u čemu se ogledaju onda vaši problemi kad sve funkcioniše potpuno normalno? Zato što treba da nabavite dovoljnu količinu novca i dovoljnu količinu gasa na tržištu. Nije bilo tako jednostavno, zato što su skladišta bila prazna. Ono što vam fali morate da kupite. Treba to naći na tržištu, dopremiti, naći slobodne kapacitete za transport u uslovima kad je sve zagušeno. Dakle, nije tako jednostavno, ali zaista, Vlada Republike Srbije, po nalogu predsjednika, ja to namjerno hoću da kažem, Ministarstvo financija, ministar Siniša Mali, ta osovina jednostavno sada funkcioniše i mi nećemo imati problema u snabdevanju gasom. Ništa se tiče toga, znači da subvencionišemo ono što se mora subvencionišati, što smo obećali građanima i što smo javno rekli, niti u poslovanju samog Srbija gasa. Ali da se vratim samo na ovo što jeste sada, da kažem, naš problem. Mi ovdje svi pričamo o toj nekoj, mi sad vidimo tu vazalnost Evrope, ja ću namjerno dati jedan politički komentar. Ajde. Koja će to sama platiti. Ali u čemu je razlika? Prvo, Amerikanci ne mogu da dovezu dovoljne količine gasa. Evropa je već manje konkurentna kao tržište od Eurazije, da je tako nazovemo. Što znači Kine, Indije i tako dalje. Samo Zapad uvodi sankcije Rusiji. Kina, Rusija, odnosno Kina, Indija, Brazil, Pakistan, Iran. Dve trećine stanovništva koje stanuju u tim zemljama nisu uveli nikakve sankcije Rusije. Dobro, ali ćemo malo pre recimo Šormaz reći SNS da je taj Zapad 75% GDP-a, jel? Ma dobro, znate šta, ja to jako poštujem što mi imamo odličnu saradnju sa Nemačkom i tako dalje, ali postoji i politički zahtjev o kojima možemo kasnije, koji baš i nisu prihvatljivi, nisu baš u srpskom nacionalnom interesu. Ja pokušam da objasnim šta se dešava na tržištu. Ajde. Znači, u ovom momentu će jednostavno Evropa platiti najveći ceh. Što se tiče vaše komentara, Evropa je nekad bila 20% svetskog društvenog proizvoda. Sad je 9%. Gde je ta moć Evrope? Nema je ni u vojnom, bojim se da nestaje u političkom i nema je u ekonomskom smislu. Prestižuje svi ostali. Nema više tih tehnologija kojima je Zapad dominirao na razvijenim zemljama. Stigli su ih. Dobro, a šta taj vaš politički komentar znači sada? Da mi treba da se okrenemo šta, ka Rusiji? Ne, ja to nikad nisam rekao, niti mislim da mi treba da se okrenemo. Mi civilizacijski pripadamo u Evropi. Dobro, pa šta onda hoćete da kažete? Ali zašto nas Evropa kažnjava? Kako nas kažnjava? Na svaki način. Pa kako? Pa evo, sad su poslali dželate. Ko su dželati? Pa imaju razne imena. Ima Pablo, ne, Gabriel Escobar, sad su vratili Kristofela Hila, koga vratimo iz bombardovanja, pa imamo Engleza, pa imamo Nemca, pa imamo još jednog Engleza. Pa čekajte, što to treba da znači? Treba da ukinemo Dejtonski sporazum, Republiku Srpsku, priznamo Kosovo, prihvatimo NATO baze, priznamo da nema Srpske pravoslavne crkve, da nema Srba u Crnoj Gori, sutra će nekom pasti na pamet da ponovo priča o nekoj drugoj vrsti autonomije Sandžaka ili Raške ili Vojvodine. Jesu to zahtevi tog političkog Zapada?
Pa jel jesu? I tih nesposobnih i jalovnih činovnika. Pa ne znam, jesi vi sećate jednog nemačkog ambasadora što je izjavio da će biti otvoreno pitanje Vojvodine, pa su ga smenili? Šta mi očekujemo? Te fabrike koje su ovde došle, dobro su došle, ali ne predstavljaju stvarni transfer tehnologija. To ćemo tek morati da razgovaramo sa tim istim zapadom. Mi ne treba da uništimo znanje. Pa sad, otišli smo predaleko od teme kojima... Ali je sve to važno... Ali mi nije jasno ušte šta želite da kažete. Hoću da kažem da mi treba da se držimo naših nacionalnih interesa u političkom smislu. A to su? U energetskom smislu. Hoću da kažem da će Evropa biti kažnjena i da će njene ekonomske mogućnosti... Neće Rusija kazniti. Neće Rusija, kazniće Amerika. Rusi sve svoje obaveze ispunjavaju. Zašto Amerika i Evropa nisu ukinule bankarske swiftove za energente i sirovine? Evo šta se tu desavalo. Znači, Rusija je, na primjer, davala gas i sirovine, a Nemci prodavali Mercedes u Rusiji. Ko je tu bolje prolazio? Pa ko? Pa Nemci. Dobro. Pa vi prodajete gotov proizvod, on ima veću vrednost. Dobro, da. Prodajete tehnologiju, on ima veću vrednost. Je li tako? Ko će to sada plati ceh? Evo, kažu, Renault neće da izađe iz Rusije. Šta će sad uvedu? Sankcije Francuskoj? Znači, o tome mi pričamo. Nemojte nama da ukidate pravo, evo Nemačka, jel može bez ruskog gasa, jel može bez ruskih sirovina? Ali ima garnituru političku sa, nije to Mutti Merkel koja je bila snažna politička ličnost. Imamo Olafa Šolca koja je slaba politička ličnost. Ne može da bude lider. Dobro, dovoljno jaka da ostavi ruski gas u opticaju. Samo je, pa zato što moraju. Pa dobro, ali ne razumem šta to traže oni od nas što vas ljuti. Ne razumem uopšte šta hoćete da kažete. Sve me ljuti. Sve vas ljuti. Što nam ukidate pravo na razvoj? Oni od nas traže da ne kupujemo ruski gas. Zašto? E pa to mi recite. Ko je tražio od vas da ne kupujemo ruski gas? Kaže, bit će ovog američkog gasa. Kojeg? Aleksandropolis kao LNG terminal nije završen. Interkonekcija Grčka-Bugarska nisu završene. Dobro. Bugarska, Srbija, sad smo počeli da radimo. Otkuda da dobijemo mi taj gas? I šta vam oni kažu? I koliko treba da ga platimo? Pa ništa, oni kažu da nema, ali oni, kad im postavite pitanje, dobro, ok, kupit ćemo recimo američki gas ili nečiji drugi, samo mi recite gde da ga kupim i po koje ceni. I šta kažu? Onda oni kažu da je to legitimno pitanje i nemaju odgovor. Pa dobro, znači i ne vrše dalje pritisak. Dobro. Mislite? Pitam vas. Pa naravno da vrše. Kako? Će da vrše. Pa i na vladu i na nas, iste stvari. Razumem vas, ali ne može da vam traži neko da kupite nešto što ne možete da kupite. Koliko god da košta, razumete? Ako nemamo mogućnost da taj gas koristimo, kako može neko... Sad me učite, koliko Srbija treba da uloži u zelenu energiju? Ne znam. Koliko? 17 milijardi plus kažu. Dobro. Ko kaže? Ali, pa to su neke zvanične podaci. Neću ja da navodim imena, baš me briga. Pa vi znate kad mi toliko uložimo da treba još 30 ili 40 ili 50% od toga da uložimo ili u vodene potencijale, zato se spomenula Bistrica, ili da uložimo u, kako se zove, na primjer, u neke gasne centrale koje mogu brzo da se uključe i isključe, ili da pravimo neku atomsku centralu sami ili sa nekim. Ja sam zato da pravimo sami, ili bez toga nećemo moći, jer nam pada potencijal proizvodnje struje iz uglja. A to je ravno novom dužničkom ropstvu, da su to tehnologije koje morate da uvezete neko astera, da to prebrzo uradite. Ja sam već spominjao neka jajca pa su se svi smejali, ali mi moramo da diverzifikujemo naše rizike, ne samo u finansijskom smislu, nego da ih diverzifikujemo, znači i u tom smislu kupovine tehnologija, brzine zaduženja i stvarnog privrednog razvoja koju treba da ostvarimo. Jer bi se mogla se desiti da šargarepa koja nam se daje vodi ponovo u neku vrstu dužničkog ropstva. To smo videli 2002. godine posle one pljačkaške privatizacije. Nego da se ja vratim na ovo što ste vi mene pitali. Ajde. Znači, ako bi Bugarska zaista isključila gas, a ja postavljam... A to može da se desi? Pa evo, imali ste situaciju, ako se sećate, kada je eksplodirao gasovod u Bugarskoj. Dobro. Jer smo bili 5 dana bez bugarskog gasa. Znate šta, toliko se svega dešava, ne sjećam se toga. Pa znam, eksplodirao je gasovod u Bugarskoj. I nije radio turski tok 5 dana. I snašli smo se kao što bi se i sada snašli. Znači, ne mora da bude nužno prekid gasa zato što ga je neko isključio. Neće Bugari isključiti gas zato što oni nemaju druge količine gasa koje bi snabdevali svoju zemlju. Druga stvar, to juče nisam hteo da kažem, ali evo vama ću sada da kažem, jer mislim da ste, pre svega tebe dobro poznajem, pa ću da kažem.
Bili su tamo neki nesporazumi oko plaćanja i Rusi su platili transport gasa do kraja 2023. godine. Ja sam neki dan platio 85 miliona evra Rusima. Bez problema. U evrima? Da, u evrima. Pa neće Rusi da vide dolar. Zato što im je preveliki rizik. Oni su verovali, sve naše firme, sećate se da su Švajcarsko osnovane zajedniče srpsko-ruski. Evo i Švajcarska više nije neutralna zemlja. Moramo da vidimo i šta ćemo s tim problemom, jel? Ali hoću da vam kažem, to su ti problemi koje vi spominjate u funkcionisanju kompanije, nabavljanju gasa i tako dalje. Rublja, pa to baš ne bi bilo dobro. Trenutno su kamatne stope u Rusiji 20% na rublju i ne znamo ko će se priznati, možda Kinezi. Ali su svi naši krediti u rubljama. Ja sam juče rekao jednu tezu, danas ću je ponoviti i kod vas. Dogod vi imate berzansku robu koja vredi na tržištu i berzanska roba jednako pare, uvek možete da se naplatite dovoljno kvalitetno prodajući tu robu na svom tržištu ili možete da je uzmete iz gasovoda. Niko neće ostati bez gasa po osnovu toga što će Rusija nešto da plaća u rubljama. To je dao ruski ministar financija izjavu da ukoliko Zapad ne omogući transfer para iz Rusije, dakle ne onih 300 milijardi što su im zaplenili, da Rusija ispunjava svoje obaveze, da će ona te obaveze pretvoriti u rublje i tako plaćati, pa vi uzmite ili ostavite, ako nam već ne date da izmirimo svoje obaveze, znači odnosi se na hartije od vrednosti, a ukoliko nam ne dozvoljavate da plaćamo leasinge i sve ostalo što ide, mi ćemo jednostavno izvršiti šta, nacionalizaciju. Evo uzet ćemo 500 aviona koje nam isporučuju Airbus, pa vi vidite šta ćete. To samo pokazuje da u stvari oni hoće da idu, Rusi će da idu do kraja, kao što i Zapad želi da jednostavno Evropu celu odvoje od Rusije, a nažalost gurnuli su Ukrajinu i ukrajinski narod u bratski sukup sa Rusijom, jer očigledno to ne mogu drugačije da se završi. Dobro, sad kad kažete Rusi će da idu do kraja, vi mislite u tom ratnom smislu, pretpostavljam, ali to... A jel vi mislite zaista da ste sada, prvo, evo da objasnim to, pošto mene stalno optužuju za to rusofilstvo, da je Putin imao neki veliki izbor. Dobro, jel vas s pravom optužuju za to? Mislite da li volim pravoslavlje i da li volim... Da li ste rusofil? A ja sam srbofil pre svega. Dobro. Ali ako me pitate da li smatram da treba da zadržimo političku podršku Rusije, Srbije, makar se ona zasnivala samo i na tome što mi zovemo bratski odnos, a ima tu i ekonomskog interesa, siguran sam, možda ima negde više, ali ima i ovde, ja sam već rekao šta će se politički desiti. Sve ono zašto smo krvarili u poslednjim sukobima i u građanskom ratu gde nas je NATO bombardovao, ja se bojim da ćemo izgubiti. Ali da se vratim na ovu priču o kojom se mi bavim. Prema tome, nikakvog plaćanja, jer su nama svi krediti, dakle u evrima, indeksirani, ne može biti u rubljama. Dobro. Može biti u gasu, može biti u nekoj nadoknadi. Siguran sam da neće biti nikakvih bartera, aranžmana, vidim neki to spomenju. Mi njima cipela, oni nama gas. Toga sigurno, znači više neće biti. Ali ako imate berzansku robu, koja je pri tome kod vas, jedna je u skladištu i u Banatskom dvoru, evo je u cevima, mi nećemo imati problem plaćanja. Ali danas, ali ako kažete da politički mislite da Rusija mora da ide do kraja u smislu rata... Pa Putin je ušao u ovaj rat... Da ne bi izgubio Rusiju. Ako bi izgubio ovaj rat, ili ga vi nazovete kako god hoćete... Pa kako ga vi zovete, zovite ga kako želite. Ja ga zovem na dva načina. Ako pričam kao rusofil, onda kažem da je to specijalna vojna operacija. Ako pričam kao amerikanofil, jel tako, ja bi to trebalo da na poznatom američkom jeziku kažem da je to u stvari mirovna operacija sa ciljem denacifikacije i uvođenja demokratije u Ukrajini. Zavisi ko kako posmatra. A kao srbofil ili srbin? Kao srbofil, meni je najžalije što se ispunila predviđanje iz 1878. godine, mislim da je to rekao Bismar ili da je rekao, ako hoćete da Rusija ne bude imperija, ne bude velika sila, treba da uzmete Ukrajinu i treba da okrenete ta dva bratska naroda jedan protiv drugog. Samo tako Rusija neće biti velika sila. Bojim se da se to, evo imate zadnji tekst Zbignjeva Brzezinskog u Washington Postu, isto to predviđa. Prema tome, u velikoj šahovskoj tabli koja je napisana 70. godine, oni također to žele. Znači, nisu to planovi od juče. Po meni, Rusija je tražila, dajte nam neke garancije i malo pomerite te rakete i sve ostalo. Oni to nisu hteli da urade. Rusija da bi sebe obezbedila, da ne bi izgubila. Ona čuveni plan Medlin Orbentov podela tri dela. Ja zaista ne želim da izigram ni ruskog advokata. Ali moje mišljenje je da u političkom smislu, pa dobro, oni nisu imali izbora.
Dobro. To je moje mišljenje. Dobro, sve u redu, to je vaše mišljenje. Nego, šta ćemo sa gasom? U tom neimanju izbora, oni će ići do kraja i doći će u jednom trenutku, kako da vam kažem, što je situacija gora, to su ulozi veći, je li tako? I taj gas će biti u jednom trenutku, ne daj Bože, ulog. Ne ucenjuje Rusija Evropu gas, još iz sovjetskog vremena. Oni su sve isporučili. Što ste vi napravili špekulacije na berze? Što ste rekli da isključujete gas? Što pravite nerealne planove? Pravite nerealne planove iz ugalj. Isključili ste atomske centrale. Pa čije ste odluke bile? Da li je do pre 3-4 nedelje bilo da gas nije prelazno gorivo, je li tako, i da atomska energija nije prelazno gorivo? Sad je ta ista evropska administracija. Nju najviše kritikuje. Jer je jalova i nepametna. Sad je ta ista evropska administracija rekla gas će biti prelazno gorivo, atomska energija će biti prelazno gorivo do ispunjenja zelene agende. Pa čekite. A šta mi radimo? A kako vi iz SPS-a imate genijalnu politiku? Vi tako malo tako pljunete Evropu, zalepite je, pa onda malo Ruse, pa onda opet kažete mi smo deo evropske porodice i uopšte ne mogu da vas uhvatim ni za glavu ni za rep. Ja sam ovde, Jovanan, kao direktor Srbija gasa, a skoro sam i doktorirao na modelima snabdevanja gasa, tako da to jako dobro znam. Znam, ali... Ne bi ja da se bavim SPS-om, nisam na SPS-om. Mogu da se bavim državom, ali sam zamrznut kao funkcioner, inače će ovo nama zalepe kao neke minute, ne znam, nija već čega. Ne možda da lepi bilo ko minute, nego hoću da vam kažem, nije mi jasno, uopšte, ja u jednom trenutku vidim kritikujete i Zapad i Evropu, a vidite nas u toj istoj Evropi. A da li smo trebali da uđemo 2007. u Evropu? Pa 2015. Da krenete, da, dobro. Pa 2020. Pa i sad zadnji datum 2027. Čekite bre. Zašto ne zezate? Sad vam kažu, poništit ćemo sve pregovore, sve što ste postigli ako ne budete uveli sankcije za Rusiju. Ja sam protiv da se uvedu sankcije u Rusiji. Protiv sam da uđemo u NATO, ne samo iz moralnih razloga. Dobro, ali to ste, mislim, kako da vam kažem, većina to misli. Ja razumem da vojna neutralnost košta. Zato sam i rekao, poslali su dželate. Ne daj Bože, i sadašnjoj i budućoj vlasti u kakvoj poziciji će biti. Ne zbog cena hrane. Nego? Zbog političke pozicije koju će praviti u Srbiji. Zbog pritisaka koju ćemo trpiti. Ali po meni, ako možemo to da izdržimo, po meni se to isplati. Ali možemo? Svet se menja malo brže nego što... Jel možemo? Pa, znate, to je sad zavisno, ja sam spreman da se odreknem hrane da bi smršao, ali vi možda niste spremni da se odreknete šminke. Zavisi kako ćemo razgovarati. Ja se ne bojim što će da ode McDonald's ako imamo pljeskavicu. Ali nisu to ti ulozi. Dakle, ovde će biti mnogo krupniji ulozi kod nas. I na političkoj sceni, otkud ja znam, možda će neko da organizuje nerede, možda će neko da organizuje ulicu, možda će neko da nam radi o glavi. Zašto? Zato što dobro radimo za Srbiju, zato što ima bolnice, zato što ima autoputeva, zato što ojačamo u regionu. Sve to što priča predsednik Vučić, to je zvanična politika vlade Republike Srbije, ovde ne reklamira ni jednu stranku zaista, pa to nekome smeta. Evo, pogledajte zadnju izjavu Milanovića. Nekome to smeta. Pogledajte što radi Bakir Izetbegović. Ali ne vidim da njega kritikuju. Nego samo Dodika. Ja o tome govorim. I to će biti strašni pritisak na Srbiju. Ne bojim se ja da će u Srbiji biti gladi. Imamo sasvim solidne i rezerve u realne devizne rezerve, ne ono izmišljene hartije od vrednosti, ne znam ja, koje su u Srbiji. Sa tim, uz jednu vrstu državnog intervencionizma, ja sam ga spomenuo samo u oblasti gasa, sigurno će se EPS dovoljno brzo oporaviti, napravljene su neke greške, to moramo da ispravimo i da sada istrpimo. Male greške. Pa dobro, znate šta, ne mogu ja, dok nisam ja vodio to preduzeće. Pa dobro, kad već sve komentarišete, kažete šta mislite? Ne bih. Napravljene su određene greške i to svi znamo i to je priznala i država. Moramo intervenisati i u sektoru nafte, moramo intervenisati i u sektoru bolje prema seljacima sa većim subvencijama koje ne treba budu samo za gorivo. I Srbija će iz tih problema izaći. A s ovim političkim, kako ćemo da izađemo na kraj, to će biti veliki problem. I još jednom ću da vam spomenem, nema nikakve rublizacije u plaćanju troškova koji se tiču gasa. A gasa ima sasvim dovoljno, bez ne daj Bože, otkud ja znam, može neki terorista da baci bombu, ali to se opravi brzo. Imamo ta dva pravca snabdevanja, mi sada uspevamo da nabavimo gas iz Austrije i iz Mađarske, iz Ukrajine kupujemo gas, isto. I dobivamo sve ove količine koje su Vučić i Putin dogovorili bez problema, neka čak i više.
Znači, samo u slučaju totalne kataklizme, svetskog rata, mi nemamo gas. Samo u slučaju totalne kataklizme mi možemo doći u problem da jer ne, taj gasovod je dovoljno daleko i ne vidim da bi neko sad naterao Bugarsku, Srbiju i Mađarsku, a to je rekao i Orban vrlo jasno. Dobro. Zašto bi mi ostali bez gasa? Zato što vi, evo, i oni, uskladili smo se, evo, glasali smo u Ujedinjenim nacijama, evo, šta hoćete? Hoćete da se smrzavamo? To je sve u slučaju da Evropa postavlja uslove. Ja vas samo pitam, šta u slučaju da Putin, sateran u ćošak, ne ide mu dobro, kaže, nema više gasa? Ja vam ponovno kažem da se to neće desiti. Rusija nema tu vrstu, Rusija nema tu vrstu interesa. Ako me pitate za političku prognozu, da Putin ne sme da proigra ovu situaciju, znači, koju ima u Ukrajini, i on će morati da ide do kraja, ja se nadam da će to završiti pregovorima, iskreno. Ako ne bude, očigledno Zapad nije ozbiljno shvatio ovaj... Sad su ga shvatili ozbiljno. Sad su ga shvatili ozbiljno. Ja se nadam da će to dovesti do pregovora. I odmah da vam kažem, tu ništa Brisel, ništa Berlin, ništa Pariz, Moskva i Vašington. Tu će se praviti mir. Ja sam to rekao i pre 6 godina, pa ni mene nisu ozbiljno shvatili. Dakle, to će biti, ja se, što pre, to će biti manje žrtve. Pa vidjeli ste, već ima 3 miliona izbjeglica. Neki su u Evropi raduju što će dobiju jeftinu radnu snagu. Ja se ne radujem što strada bratski ukrajinski narod. Na kraju kraja Ukrajina je nas i podržala. Na pitanju Kosova i Metohije. Možda i zbog njenih interesa, možda i zbog Krima, ali nas je podržala. Pa i to je pravoslavni narod, pa i to je bratski narod. E sad što su i fašisti došli na vlast, pa se desilo što se desilo. Koji sad fašisti na vlasti Jevreji? Pa dobro, ja mogu da vam na, ko je to? Zelenskog što su izmislili. U Ukrajini su na vlasti od Majdana fašisti. I to svi znaju. Ja sam bio tamo. Hajde, ispričajte mi kako... Lijepo, fašisti. Pa nisu samo ti bataljoni. Pa ovi zapadno Ukrajini neće su bili skloni fašizmu. Oni sad pričaju o Putinu kao o Hitleru. Pa ti su bacali kao i u Zagrebu cveće ispod nemačkih tenkova. Jeste poginulo 8 miliona Ukrajinaca, sve zajedno. Ali su mnogi iz zapadne Ukrajine učestvovali u SS divizijama išli na Stalingrad. Ako ćete pričamo o istoriji. I to u Ukrajini ništa nije novo. Ukrajina je cela iz 3 dela. To svi znaju. I neko je potegao te odnose. I ranije dok je bio SSR. I sad je neko igrao na unutrašnji sukob u Ukrajini. Umesto da smo bili mudri, da je rukovodstvo Ukrajine bilo mudro i da je igralo na kompromis. To je to. Ja bi tako... Ja se zaista nadam da će to završiti pregovorima. To me interesuje. Dakle, evo samo za kraj da mi kažete... Taj vaš ugao. Šta, pregovori i koliko će da traje? Šta mislite? Dokle će traje vojna operacija? Kako se to zove? Vojna operacija? Pa, to se zove specijalna vojna operacija. Tako se zove? Da. Pa ovim tempom i ovom brzinom može trajati do maja meseca. Do kraja maja meseca. Ili eventualno početka juna. Ako mene pitate koliko se ja razumijem vojne stvari. Ali ja se nadam da će se završiti naredne 2 nedelje. Da. Mnogo vam hvala, dobro, znači mi da budemo mirni, sve funkcioniše kako treba uz manje i veće probleme, ali funkcioniše, jel? U saradnji sa Vladom Republike Srbije, Ministarstvom financija i ovo što mi radimo, što smo uspeli, znači da nađemo pare i na tržištu i sve ostalo, nema razloga da brinemo ni za porast cena, ni za količine gasa. Dobro, ali doći će moment kada ćemo morati da pričamo o porastu cena. I to će biti postepeno. Ne možemo mi da prepustimo taj udar ni na stanovništvo, ni na industriju, jer ćemo izgubiti radna mesta, otići nam investitori, da, to će da košta. A ko će to da plati? Na kraju ćemo to... Znate kako, Jovana, mene je stalno pitali ono kada je Srbija gas prodavao gas ispod cene, pa smo se ono silno zadužili. Kaže gubitaši, a kome je otišao taj gas? Otišao industriju, otišao narod, otišao školu, otišao vrtićima. A dobro, ali neko to mora da plati. A država je na kraju platila najveći deo. Nešto je Srbija gas platio iz svog profita nekih 300 i nešto miliona od 1,2 milijarde. Ok, platit ćemo i sad, šta da radimo? Možemo li mi sad da odjednom... Zamislite da se cena gasa podigne 10 puta. Pa šta ćemo onda? Pa ko bi to platio? Pa ko? Koja je industrija? Koji kućni džeparac? Pa znam, a ko će ovako da plati? Država? Pa ne može ni država u nedogled. Država do neke mere i onda ćemo da vidimo, valjda će se dotle nešto i desiti i smiriti. U krajnjoj liniji mora postojati neka vrsta državnog intervencionizma. Već ga sad imate. Razumem, ali evo, neko će reći koja je realna cena, pa realna cena je ona po kojoj se nešto kupi, je li tako? Dakle, kada bi vas ne... Ono, nije baš, jel? Kada bi vas neko pitao danas, koja je realna cena danas gasa da je mir, da je idealna politička situacija u svetu?
Koliko bi koštao gas? Cena gasa ne može da se vrati više na nivo ispod 550-600 dolara u idealnim uslovima. Pre će biti u prvoj fazi 800, recimo, ili 850-900, onda će polako sa padom cene nafte i nadam se ovim mirovnim uspesima, a nadam se i smanjenju špekulacija. Ja sam imao pouzdanu informaciju da su u Versaju, sad kad je bio sastanak, to sam čuo od eksperata evropskih sa kojima sarađuje Srbija gas, bilo je na stolu, ali nije bilo saglasnosti da se cena gasa fiksira na 700 dolara. Jel bismo mi prihvatili od juna cenu gasa 700 dolara bez problema? A šta da radite? Nemamo opciju, jel? Znači, morate da platite onoliko koliko to košta na tržištu. Pa dobro, ali jel imamo sa Rusima neki poseban odnos, jel? Imamo. To ćemo sad da vidimo, znači, kao što je ovaj aranžman koji su napravili Vučić i Putin. Sad mi treba da počnemo, ja mislim, će to biti čak ovih dana, da počnemo prve pregovore sa Gazpromom oko novog dugoročnog ugovora. Siguran sam da ćemo imati deo po naftnoj formuli, deo ćemo imati po TTF-u, znači po berzi, ali će to biti niže nego da plaćamo samo po berzi. Ili ćemo možda postići neki drugi aranžman. Treba nam naše novo skladište, to smo dobili nalog od predsjednika da uradimo i to ćemo hitno da radimo, novo skladište. Još 1 milijardu u Srbiji. Ove godine ćemo završiti proširenje Banatskog dvora na nivo od 750, pa ćemo valjda za godinu, godinu i po dana imati 2 milijarde da skladištimo u Srbiji i nećemo imati ove probleme i kupovat ćemo gde je najpovoljnije, pod uslovom da Srbija gas zajedno sa vladom Republike Srbije obezbedi odgovarajuću tekuću likvidnost. Znači, to su planovi kojima ćemo mi tu vrstu krize i tehnički držati, znači, pod kontrolom da niko ne može da nam skida kožu s leđa. Razumem, dakle... Što je sad slučaj? Što je sad slučaj, jel? Pa zato što plaćate najskuplje moguće, kupujete ad hoc. Koliko vam treba? Nekad dobijete više, nekad manje od Rusa, ono što je razlika, morate da kupite. Da. A ne možete tačno da isplanirate baš u kubi koliko je to. Razumem, da, dobro. A kad budemo dogovarali novi aranžman, dogovarat ćemo za sve količine koje su nam potrebne, ne samo za delimične, jel tako? Pa nisu ni ovo delimične. Problem je u tome... Pa dobro, ovo su većinske, dakle, ali nam ostane deo... Da budemo jasni. Oni su nama priznali sve količine gasa do potrošnje koje smo imali u prošle godine. A mi ćemo ove godine potrošiti više od 3 milijarde umjesto 2.200 ili 2.300. Dobro, i tih 700 miliona. Zato što je narasla potrošnja u industriji. Dobro, razumijem. Koliko smo otvorili fabrika, koliko smo otvorili novih radnih mjesta, koliko smo priključili stanovnika. Pa znate šta? Oni su rekli, ok, evo mi vam taj poklon dajemo na nivou od prošle godine. Dobro, ali... I to je ok, verujte mi. Kada bi trebalo da napravite danas računicu gasa dogovorenog po 270 dolara i ovog koga kupujete na berzi, koja bi izašla prosečna cena gasa? Koliko mi zapravo danas plaćamo taj gas? Pa to još ne znam, ali tu negde ko što smo pričali. 500, jel da? Kad se ponderiše. Pa ne mogu sad to da... Pa dobro, pitam vas u prilike. Ne znam koliko će biti zaista, zato što je to i nezahvalno pitanje. Ali da nismo imali ovo po 270, platili bismo više nego duplo što smo do sada potrošili. Da, dobro. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste došli. Hvala vama na prilici. Da. Hajde, pratit ćemo situaciju. Nadam se da ćete biti u pravu za budućnost. Bio sam dosta dobro prognozer do sada. Ili jeste? Dobro.